obećavamo ti sjajnu novogodišnju ponudu i ekstra poklon. One voucher za tvoju omiljenu osobu. Ali ne obećavamo da ćeš znati kome da ga pokloniš. Tebi, momčilo, bez razmišljanja. Dari komšinici? Bolje ne. A možda ipak poštaru Mirku? Snahi, dobra mi je. Čekate do 200 GB dodatnog interneta, do 250 eura popusta na telefone i voucher za tvoju One osobu. Sa dodatnim popustom za kupovinu telefona. Računaj na nas.